φανερά την τέμα τσακρούκ. Λίγο ρεκλάσσαν ρεκλέτε σε καμούρε το βήμα. Κοντένερε κόπα μη πόψε σκούπ λαμζά. Πέδε σε κλίπα. Πέδε σε κλίπα. Ρε μάλαγε πενζία. Ωγε δε you holding. Κλίνη στρουλιά. Djeci smo sve pružili što smo imali i mogli.
a danas nemamo više ništa i ne možemo im ništa dati. Tražimo mirovinu. Tražimo mirovinu, dopusko, a ne dozvolimo to, a ne počinimo. Mrzim, popovi su sve deblji, a narod sve mršaviji. Umjesto zapoda, fontana, gradite, domove za starke i nemoćne. Na živce mi ide proces starenja kojeg ne mogu zaustaviti. Dela sam po silonja cijeli radni vijek. Plaću im sve namete, sad misle da sam špek. Iscvrljili bi iz mene koji špeka mas. I čvarki bi nezasitni pojeli u slast. Bravo. Oglas HR vlade, hitno tražimo alkemičara, pretvorba blagog sranja u blagostanje. Koliko Sanadere još imamo državi, sad koliko Sanadere još imamo? Jasno puno. Političari, jebete li ikoga osim nas? Sve da me nedostatak kulturnog sadržaja, kazališta, izložbi, obrazovanja, sve košta. Potužila se na netoleranciju, agresivnost, bahatost u nekom kolu. Niko mi je lepše, nek je nam, samo da je tako svaki dan. I niko mi je lepše,